parkiranje će biti omogućeno na jednom delu ulice, ja sam to i čini mi se na vašem portalu govorio, biće formirano više parking mesta nego što ih je bilo do početka rekonstrukcije. Pitaš šta narod priča, to ponekad. Ali je problem u tome što je do sada parkiranje, kao što znamo, bilo i na trotoaru i na površinama do stambenih zgrada, sada to neće biti moguće, tako da zvanično broj parking mesta će biti veći, ali ono što je praktično na terenu biće manje nego što je bilo, slabo da kažem da je bilo tog nekog divljeg parkiranja, ali postoji, svi znamo da postoji prostor iza zgrada, ja verujem da će postoji ideja da se uradi dokumentacija, da se taj parking dodatno sredi, proširi, tako da dakle, imajući to vidu, verujem da biće sigurno problema, ali nadam se da ćemo to zajednički rešiti.